Osis je mnogo doprineo tome, ljudi sada kad ne idu pored Krivošije, oni neće da bace, nose kontejner i bacaju. Ja sam učestvovala u čišćenju Krivošije sa kolicima, vukla sam travu, neki su sekli sa motornom testerom, sa trimerima su kosili travu. Pa ovo je dosta bitno za selo, čiste reke. Pozivaju komšije na akciju da pomognu, pomagali su i komšije i njihovi radnici. Ja mislim da više neće izlivati i da se manje baca krša i po Krivošiji. Ovo mi je prva ta volonterska, da kažem, radnja koju se prvi put susrećem danas i sada smo sadili 30 stabala drveća. Prvo smo očistili park, papire, đubre, a onda smo sadili drveće. Baš je zabavno, prijavili smo se i da kasnije, da nas pozovu, da kasnije volonterišemo. Cilj ovih akcija je da propagiramo ekološku svest, ne samo mladih, već i ostalih građana, da jednostavno sačuvamo naše parkove, naše ulice. Pošto smo mi veliki proizvođači ambalaže, pa koristimo kartona, osnovna sirovina za proizvodnju kartona je naravno ovaj drvo, da vratimo prirodi ono što smo oduzeli. Plus, da ulepšamo grad, a ako budemo uništili ovu planetu na kojoj živimo, ne možemo razmišljati samo o nama, moramo razmišljati i o generacijama koje dolaze posle nas. Zaposleni u kompaniji Bosi sam volontirao u akciji sađenja drveća. To mi je prva takva akcija. Poveo sam i svoju djecu da i oni učestvuju sa mnom, da posadimo drveće u parku u kome se često igramo. Ja sam volonter.